Pandemija je uticala i na proces obrazovanja u Srbiji u zavisnosti od epidemiološke situacije. Primenjivali su se od početka epidemije i različiti modeli i u osnovnim i u srednjim školama kada govorimo o realizaciji nastave, i to je samo jedna od tema razgovora sa direktorkom Pirotske gimnazije Ivanom Kostadinović. Direktorka, hvala vam na vremenu za naš program. Hvala i vama što ste me pozvali. Uvek mi je zadovoljstvo da predstavim našu gimnaziju. I eto, sada sam rekao, potpuno drugačije izgleda obrazovni proces u Srbiji od marta prošle godine. Trenutno se u srednjim školama primenjuje onaj kombinovani model izvođenja nastave. Tako je. Kako smo krenuli od 1. septembra, tako je i sada. Kombinovani metod. Podsjetila bih naše gledaoce i slušaoce da je to metod koji podrazumeva da jedne nedelje deca, jedna grupa jednog odeljenja ide u školu, a sledeće nedelje druga grupa tog istog odeljenja, i tako se naizmenično smenjuju, kako bi broj učenika bio 15 do 16 u učionici, odnosno u jednom odeljenju. U našoj školi postoje i odeljenja koje su sama po sebi grupe, i ta odeljenja idu svake nedelje u školu, i ono što primećujemo da je uspjeh tih odeljenja mnogo bolji, deca su prisutnija, duhom prisutnija nego u onim drugim odeljenjima, ali šta je tu je, to sada funkcioniše onako kako mora i kako treba u ovim okolnostima. Kažete sada okolnosti, ove okolnosti nisu uticale na to da vi obeležavate značajne datume koji se inače obeležavaju u školama u Srbiji, pa i u Pirotskoj gimnaziji. Juče je obeležen Svetski dan maternjeg jezika. Na koji način u vašoj školi? Naravno, sve aktivnosti i nastavne i van nastavne moraju da teku onako kako treba. Naša škola je uvek bila aktivna u svemu tome, i eto, juče Međunarodni dan maternjeg jezika. Ja bih rekla i kao profesor srpskog jezika i književnosti da je svaki dan dan maternjeg jezika, i ne samo u školi nego u svim oblastima života. U našoj školi po prirodi stvari profesori srpskog jezika i književnosti će isforsirati ovu temu svakog dana na svom predmetu, naravno, ali u ovoj situaciji da eto poseban akcenat stavimo na očuvanje i značaj maternjeg jezika, da se eto na časovima srpskog jezika govori o tome gde je mesto danas maternjem jeziku u eri savremenih tehnologija i sve većeg primata stranih jezika, posebno engleskog, na koji način mi možemo da sačuvamo svoj jezik i na koji način da ga uključimo u savremene tokove života i školovanja. Rekli ste mi malo čas da vam za par dana predstoji obeležavanje još jednog značajnog datuma. Tako je, 24. februar je Međunarodni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja u školama. Obeležit će se verovatno u Evropi, u našoj zemlji, i naša škola će se priključiti toj akciji. Uključen je ceo nastavnički kolektiv. Odeljenske starešine sa svojim odeljenjima pripremaju određene akcije tim povodom i, da kažem, mini projekte. Đački parlament sa svoje strane ima svoje aktivnosti, tako da ćemo se priključiti tom takozvanom danu Roze Majica to priključivanje biće u stvari jedan simbol empatije, saučestvovanja, humanosti, eto, za ovaj jedan problem koji je sve učestaliji u današnje vreme. Nažalost, sve učestalije, ali svakako i ovaj, ali i Svetski dan maternjeg jezika, dva izuzetno bitna datuma i izuzetno bitne teme o kojima treba da se edukuju, pogotovo mladi ovog uzrasta, odnosno srednjoškolci. Ono na šta pandemija nije toliko uticala jesu takmičenja školska, nije ih bilo neko vreme, ali su sada ponovo počela da se održavaju uz poštovanje svih mera prevencije, ali su tu i ono online takmičenja. Među njima je i Evropski dnevnik, učestvuje ekipa gimnazije sa svojim projektom. Trenutno je takmičenje stopirano. Koliko imamo informacija, trenutno ima nekih problema na tom sajtu. Ne znamo iz kojih, zvanično nemamo informaciju iz kojih razloga je glasanje stopirano. Inače, naša škola ima dve ekipe. Jednu ekipu čine devojčice Nina Petrović i Lana Sokolović i njihov drug Ognjen Stefanović, a drugu grupu čine učenici drugog četiri sa Nemanjom Krstićem kao vođom tima. Međutim, do petka se moglo glasati, koliko sam razumela kolege i učenike koji su bliže upoznati sa tim projektom. Trenutno je neki zastoj i nadamo se da će se to brzo otkloniti, ti problemi, i da će glasanje
opet se pokrenuti nesmetano, da tu očekujemo opet neki uspeh. Ali znači, vaše ekipe su među onima sa najviše glasova je, do tako petka. Tako je, do petka su bili u top 5, vidit ćemo kako će biti dalje. Ima brojnih takmičenja, ja sam to malo čas napomenula, jeste li zadovoljni rezultatima učenika gimnazije do sada na ovim takmičenjama koje su održane? Naravno, do sada su održana takmičenja iz geografije, iz informatike, matematike i fizike. Iz fizike juče je održano i okružno takmičenje, čekamo šta će reći Republička komisija, tu se nadamo naravno dobrim rezultatima i plasmanima za državno takmičenje. Sledeće nedelje je okružno takmičenje iz matematike i tu se nadamo lepim vestima. Takmičenje iz informatike je održano online i odmah da vam kažem da od 17 učenika iz Pirotskog okruga koji su se plasirali za dalji plasman, znači više od okružnog, 15 učenika je iz naše škole, to su učenici informatičkog smera. Njihov uspeh je tim pre veći zato što mi trenutno u školi imamo 3 odeljenja toga smera, znate da je to najnoviji naš smer. Ukupno je to manje od 50 učenika i zaista veoma raduje činjenica da je od tih manje od 50 učenika 15 od njih izborilo plasman za dalje i ponosimo se i naravno očekujemo nove rezultate od njih. U planu je i takmičenje stranih jezika, istorije i drugih predmeta. Nadamo se da situacija sa koronom trenutna će biti pod kontrolom, da mogu da se održe i ova takmičenja i da imamo lepe rezultate naših učenika i profesora. Ono što je takođe, da kažemo, tradicija za Pirotsku gimnaziju jeste saradnja sa školama iz inostranstva. Ima li nekih naznaka da će u buduće ta mreža škola iz drugih zemalja biti proširena? Tako je. Prvo da kažemo o našoj međunarodnoj saradnji sa školama sa kojima inače sarađujemo godinama. Iako je ova situacija uticala na to da nema razmene učenika i profesora, mi smo u stalnom kontaktu sa tim školama putem mailova, putem Skype-a i društvenih mreža. Sa školom Orce Nikolov iz Makedonije smo partneri na istom projektu koji se trenutno dešava. Takođe, u pitanju je online projekat, sa školom 644 iz Sankt Petersburga iz Rusije, smo takođe u stalnoj vezi. Naša profesorka ruskog jezika ima u planu da održi jedan online čas uživo sa učenicima i profesorima te škole otuda i sa našim učenicima. Što se tiče međunarodne saradnje sa Francuzima, tu smo u stalnom kontaktu sa Francuskim institutom. Naši učenici i profesori se usavršavaju i spremaju se za polaganje ispita. Profesori od nivoa A2 do C1 već, učenici stalno polažu nivoe za DELF. Tako da smo, znači, u stalnoj komunikaciji sa tim školama i oni i mi stalno izražavamo nadu da će se ovo što pre završiti i da krenemo i onu uživo saradnju. A inače, ono što je najnovije, škola se uključuje u Erasmus Plus projekte, naša škola, naša gimnazija, i tu sada čekamo da nam odrede partnere da stupimo, odredili smo i temu kojom ćemo se baviti, ali koja sada je to tema? Ne bih sada o tome, kada bude odobreno, onda ćemo napraviti emisiju, možda i prilog o tome, ali čekamo eto da nam se odobri projekat, da nam se odobre partneri i da krenemo i u realizaciju tog projekta. To znači da će svakako biti još neka škola iz inostranstva u mreži gimnazije sa kojima se... Da kažem, u igri ili u priči su škole iz Turske, Rumunije, Španije, Bosne i tako dalje. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Osim svih ovih aktivnosti, nastavlja se usavršavanje profesora gimnazije. Već za nekoliko nedelja planiran je još jedan seminar iz oblasti informatike, odnosno IT-a, a profesori ove škole takođe su i na predavanjima u Francuskom institutu i na taj način nastavlja se saradnja sa obrazovnim institucijama Francuske.